Odbojkašice Jedinstva napravile su novi istorijski podvig za svoj klub, ali i celu opštinu Stara Pazova. Trećom rutinskom pobedom od 3-0 u setovima ovog puta na gostujućem terenu u Lajkovcu pobedile su Železničar i plasirale se po prvi put u finale play-offa Winner Štediša Super lige. Mi smo juče ustvarili ono što smo zacrtali da ove sezone, što nam je bila ideja, što nam negde je bio cilj, što je bio imperativ da uđemo u finale. Uspeli smo da uđemo u finale, ali verujte mi, ja to razmišljam drugačije. Ne treba praviti nikakvu euforiju. Smatram da imamo snage, da imamo energije, da imamo kvaliteta, da napravimo još jedan podvig. A to znači da svi se maksimalno koncentrišemo, da budemo motivisani, da razmišljamo pozitivno i da ostvarimo još naredne tri pobede. Pa ako Bog da, da uzmemo titulu. Ja sam optimista, verujem u moj tim, verujem u ovaj klub, verujem u organizaciju. I verujem u devojke koje stvarno dobro treniraju i dobro rade, da će istrajati, ja kažem, do krajnjeg cilja. E onda ću biti zadovoljan ja i nadam se ćemo biti svi zadovoljni u Pazovi, pa napišemo novu istoriju. Odbojkašice Jedinstva imaće vremena da se pripreme za finalne utakmice play-offa, s obzirom da u drugom polufinalu borba još uvek traje između Beogradske Vizure i Subotičkog NIS Spartaka.